Iz Fonda za razvoj poljoprivrede bit će izdvojeno oko 3 miliona dinara za adaptaciju, nabavku opreme, izgradnju, sanaciju i rekonstrukciju objekata u ruralnim sredinama, a sve u cilju proširenja smeštenih kapaciteta. Posle raspisivanja poziva moći će da konkurišu vlasnici poljoprivrednih gazdinstava, fizička lica i privredni subjekti koji žele da prošire kapacitete u Parku prirode Stara planina i pojedinim selima specijalnog rezervata prirode Jerma. Biće finansirano minimum 10 projekata. Jedan od uslova je da se kategorizuju objekti sa bar 4 ležaja. Cilj lokalne samouprave je da se smešteni kapaciteti u ruralnim sredinama, kojih je sada 110, udvostruče u naredne 4 godine. Imamo razne mere, ove godine ćemo imati neku i posebnu meru. Hoćemo da malo podstaknemo ljude da svoje kapacitete turističke urede, poprave, podignu na viši nivo i uskoro ćemo raspisati taj konkurs, samo da nam ministarstvo da zeleno svetlo, što se kaže da ta mera može da se sprovede. Odvojit ćemo negde 3 miliona dinara. U ovom trenutku je ideja da 50%, maksimum do 300.000 vratimo nekom domaćinu koji žele da svoju kuću koja je kategorizowana podigne na viši nivo. To nije malo para, 600.000 dinara uložite, 300.000 dinara vam se vrati, 600.000 dinara je negde oko 5.000 eura, možete, boga mi, dosta toga da unapredite, a to onda znači i viši nivo smeštaja, bolja cena za smeštaj i ukupno kada imamo veći broj kapaciteta, generalno možemo da primimo više ljudi. Pored proširenja smeštenih kapaciteta radi se i na zaštiti porekla imena peglane kobasice, dok su kačkavalj i čilim već zaštićeni. Nedavno je Ministarstvo poljoprivrede objavilo katalog o autentičnim proizvodima iz Srbije. U katalogu su pirotski i staroplaninski kačkavalj. Pa pre svega je značajno za unapređenje poljoprivredne grane, da tako kažem, i ljudi koji se bave ovom granom industrije treba da koriste to. Dakle, mi smo oznaku geografskog porekla za pirotski kačkavalj završili tu oznaku, dobili smo taj zaštitni znak, naša mlekarska škola koristi to i kao što možete da vidite kada odete sada kod njih, u jednom trenutku su imali pune magacine, sada nemaju, da kažem, ni za lek, ali magacine su im prazni i prodaje im je odlično. Sve prodavnice koje oni imaju poprilično dobro rade i mislim da svi proizvođači mlečnih proizvoda na teritoriji Pirotskog okruga, slobodno bih to rekao, s obzirom da iz Dimitrovgrada imamo proizvođače koji koriste oznaku staroplaninski kačkavalj ili proizvodi sa Stare planine, odlično rade. Gradonačelnik Vladan Vasić očekuje da će se epidemiološka situacija stabilizovati i da će krajem leta brojni posetioci, posebno oni iz susedne Bugarske, ponovo boraviti u Pirotu. Posete stranih državljana pirotskom kraju pune i gradski budžet, jer se većina u svoje domove vraća sa kačkavaljem, peglanom, čilimom, ali i sa proizvodima domaće radinosti, po čemu smo također autentični u svetu, rekao je gradonačelnik Vasić. Svakako sa povećanjem smeštenih kapaciteta očekuje se i veći broj turista.